Tak. Ovo. Ove zelene šute kako. Ne, baš tak. Zelene. Ovo ima valjda, ajde možda i može nešto. Evo gore zeleno uništava sad ove zelene. Nije. Jaj, kako je pogrešno stavio, ej. Ajde sad, zelene. Uhvatio. Ajde. Evo i za redom, čekaj. Čekaj, ajde. Daj, otvori se. Čekaj, ima još jednu i Čizione, daj valjda. Daj nešto, samo nešto. Ja, vidi, ej. Kako malo falilo. Dobre. Idemo. Ovdje, jaj, majmune jedan. Ali otvorili smo ga. Misliš Pa demolicija? demolicija... Ima ove žute, dobre. Ali problem je što... Nema crvene. Samo zelena lepo nastavi figuru posle. Da pretvori nešto pametno. Žute sve skida žute, gledaj ovo. Čekaj, ima crvene sad. Ajde. Sad u crvene. Ajde, jašanje, brate. Ja, nas jebo. Između. Ovdje, ovako, poveži negdje. Ne, jednu crvenu gore sad. Ajde, brate, gore. Čekaj, ima ove još. Sad! Dobro je, odlično. 5, sad će vidimo. Samo stotka. 13, dve falile. Dve falile, ja. Idemo jašanje sad. Odličan, da dve falile, ali dve falile za 1000 je. Nemoj da dobije sad. Ajde, sad je napuni. Ajde, napuni, jesi imao dobar osjećaj, ajde prva. Ajde, odlično. A vidi prva. Odlično, ajde. Ajde prvu. Odlično, puta 5. Sam ti rekao stavio ga na 2,5. Jeste najmanja figura koja plače. Ali dobro je. 10 golfa, evo. Koliko? 2-3 golfa. 625. 625. Sam ti rekao. Ništa za... 300. Ajde, napuni odmah. Ajde, još 625. Šta kažeš neće, a? 625, momci. Ništa ne diraj odavde. Znači, ne mrdaj nigde. Povadi, brate sad. Ajde. Sad smo rukovodili, ej. Evo, udar izgleda. Ajde, Tićo. Koliko je dao? 4000 nešto možda bude ovo, brate. Pa ja se nadam 4000. Ako je 6225 puta 5? Nije 300. 3300, brate,